Ali jedna vrlo dobra drugarica, ne iz Kine, nego sam je upoznala u stvari u Mađarskoj, pre nego što sam otišla iz Kine, ona je studirala mađarski, Japanka, ona me pozvala da odem da je posetim. I onda sam, naravno nisam imala puno para kao student, pa sam gledala kako da stignem tamo jeftinije i našla sam informaciju da, ide, da može brodom da se ide iz Šangaja za Kobe. Ona je živjela baš u Osaki koja je blizu Kobe i ja sam otišla vozom do Šangaja i brodom od Šangaja do Kobe, gde me ona sačekala i onda smo kolima otišli do Osake i to je bio doživljaj. Do Šangaja treba oko 2 dana iz provincije Jilin vozom i onda još 2 dana brodom. To su jako velike razdaljine. Do Pekinga doći isto bila jedna noć i jedan dan i često smo odlazili do Hong Konga i trebalo je još 2 dana vozom. To su bile maratonske relacije. Ko je odlučio da idete u Novi Zeland? Nekako nismo htjeli da se vraćamo ovamo, moj muž nije govorio srpski i moj ruski nije baš bio nešto naročito tada i onda smo rešili da pogledamo kuda može da se ode. I moglo je na Novi Zeland, moglo je na Australiju, moglo je u Kanadu i to smo mi sve proučili, međutim Novi Zeland je neko bio najjednostavniji što se tiče te procedure i papira i birokratije. I onda smo to sve ispunili, predali, čekali smo jedno 5 mjeseci i dobili smo vizu za iseljenje. U Kini isto nismo htjeli više da ostajemo. Ja sam već onda bila skoro 8 godina u Kini i nekako mi se činilo da je to dosta. I najbolje mjesto za život učinilo vam se na kraju svijeta. Pa to je baš tako ispalo. Nismo tako planirali. Recimo za Kanadu nismo mogli da dobijemo papire, ali drago mi je. Lepo je tamo. Kao Englezi kažu, to je down under. Mi hodamo s glavom u niz. Tamo, na Novom Zelandu, rodio se vaš sin. Jeste, 99. godine, znači 4 godine posle toga kad smo otišli na Novi Zeland, se rodio moj sin Griša, ili Gregory. Mada svi ga zovu Griša i tamo ga svi znaju kao Griša. Naučili su da izgovaraju njegovo ime. Vaše prezime Sribrenaja nisu mogli da izgovore na Novom Zelandu, zato ste još jedno menjali ime. Ja sam koristila moje devojčko prezime Brankov, zato što je to bilo relativno lako izgovoriti. I onda kad se Griša rodio, onda smo nekako rešili, ajde, nećemo svi troje da imamo drugačije prezime. I onda smo otišli tamo i promenili zvanično, preveli naše prezime, registrovali ga, tako da smo sad Silver. Na Novom Zelandu smo bili, znači, od 95. do početka 2002. godine. Znači, to je koliko je to, jedno 7 godina. Kako ste se tamo vi snašli? Pa snašli smo se dosta dobro, mada mogu reći da u početku nije bilo lako. Mi smo došli sa 2 kofera, nismo nikog znali. Nismo znali kako tamo sve funkcioniše, nije bilo lako. Prvih par mjeseci nismo imali posao, međutim posle smo se snašli, nekako polako to krene, upoznate ljude, steknete prijatelje, ali treba vremena da se stigne do toga. Ipak 2001. godine odlučili ste da krenete u Novi svijet. Jeste, i stigli smo u Sidnej i gde smo do sada. Mi nismo planirali da idemo za Australiju, mada mnogi ljudi koriste Novi Zeland kao mala vrata za Australiju, zato što je bilo lakše emigrirati na Novi Zeland i bilo je tako da kad dobijete državljanstvo... A dobijete posle 3 godine? Posle 3 godine dobijete državljanstvo i sa tim državljanstvom možete da živite u Australiji, zato što je to sve otvoreno. To je otprilike kao jedna zemlja što se toga tiče. Tako da su mnogi to koristili kao priliku da uđu u Australiju. Mi to nismo nameravali da radimo, ali takvim sticam okolnostima moj muž je izgubio posao i dobio ponudu za drugi posao u Sidneju i onda smo mi rešili da odemo da probamo i preselili smo se u Sidnej. Grigori ne voli što ste se preselili, čeka da bude punoletan pa da se vrati u svoju domovinu. Mada se on Novog Zelanda uopšte ne seća, on je imao 2 godine. Kad smo se mi preselili, on je jako ponosan na to što je on Kiwi, to je Novozelanđanin. A Kiwi je u stvari?
Kiwi je ptica koja je valjda simbol Novog Zelanda i oni sami sebe zovu kiwis. I on svima govori da je on kiwi i da će se on tamo vratiti kad bude vreme da se upiše na fakultet, on će on tamo da ide i tamo će da završi fakultet, to nam je rekao. Kad ste otišli u Australiju, na najmanji kontinent na svetu, i tamo ste sreli autohtone vrste života. Da, tamo su životinje, kao što znate, vrlo interesantne i mi živimo, naša kuća u kojoj sada živimo je vrlo blizu nacionalnog parka jednog u Sidneju i za koliko smo tamo, 7 godina, za 7 godina sam 2 puta vidjela kengura na ulici, jedan put sam se vratila kolima sa posla i bukvalno nekoliko metara od naše kuće pojavi se kengur i stoji ispred mene, ja čekam da on ode, dakle da okrenem i da dođem kući. Vi se vraćate u svoju kancelariju ombudsmana. Pa moj posao je vrlo interesantan. To je jedna kancelarija ombudsmana samo za Novi Južni Vels, znači za državu Novi Južni Vels. Ima nas tako oko 200 ljudi. Ja imam svoju kancelariju i bavim se pitanjima slobode informacije i opštim žalbama u bilo kom državnoj službi ili državnom organu i onda ja to mogu da pregledam, da vidim da li su nešto nisu uradili kako treba i onda mogu da preporučujem da izmene odluku ili da plate nekom odštetu. Najzanimljivija je ona priča o godinu dana rada i 300.000 dolara koji su ostali u jednoj porodici. Jeste, na primjer pre par godina sam imala prilike da uradim jednu dosta veliku istragu. I rezultat toga je bio da su ljudi, izgledalo kao da će ti ljudi koji su se kod nama žalili da će izgubiti svoju kuću. Međutim, na kraju sam uspela da dokažem da procedure koje su koristili nisu bile dobre i platili su im odštetu od 300.000 dolara i oni su mogli da zadrže svoju kuću i bili su presrećni. Tako da je to posao koji ipak čini vam se da radite nešto korisno. Zanimljivo je, vi odlično govorite 5 jezika. Maternji mađarski, očev srpski, muževljev ruski, ljubav istoka kineski i ljubav zapada engleski. Na kom jeziku sanjate? Pa znate što, ja ne znam da li ja mogu da vam odgovorim na to pitanje. Ja sama ne znam, ja se tako uhvatim ponekad i razmišljam, ne znam sad na kom sam jeziku razmišljala. Zavisi od toga o čemu razmišljam. Recimo, ako razmišljam o poslu, sigurno ću razmišljati na engleskom. Ako razmišljam o nečem o čemu sam s mužem razgovarala, možda ću čak i na ruskom nešto pomisliti. Brojim na srpskom, na primjer. Sa mamom sada pričam na mađarskom, ranije smo pričali na srpskom dok sam ja ovdje živala i išla u školu. Meni je bilo lakše pričati na srpskom. Međutim, otkako sam naučila ruski, ja s njom pričam na mađarskom. Delimično da ne bih zaboravila, delimično zato što mi je lakše, ruski mi se meša sa srpskim. Baka je Mađarica koja razgovara srpski sa unukom, poprilično već i razume. I dan danas mi je jako teško, užasno mi je što su tako daleko i ne možete često da idete. A idete ponekad? Pa idem ponekad, zapravo skoro svake godine sam bila ovih 12-13 godina, ali sve mi je teže da idem. Sanja, je li lijepo biti građanin sveta ili je teško? I lijepo i teško istovremeno, čini mi se. Ima i svojih, ne bih ništa menjala kada bi morala ponovo da izaberem, ali ima i svojih tužnih momenta kada vam nedostaje kuće i kada je jako daleko. Kuća je ipak tamo gdje ste odrasli, čini mi se, nekako emocionalno je to je kuća. Mada kad dobijete dete, onda je to postala njegova kuća, pa se vežete i za tu novu kuću, ali nekako ste podeljeni. Upoznali ste Sanju Brankov Silver, našu ženu iz Novog Sada, koja je građanin sveta. Novi susret sa vama i novim građanima sveta s nestrpljenjem čeka vaša Jelena Stamenković.